Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u Valentininu kuhinju. Danas za vas i za moje ukućane jedno postno jelo, jedan postan paprikaš, ali fantastičnog ukusa, da vidimo da li bez mesa možemo napraviti nešto dobro, ukusno, a možemo, verujte. Kao što vidite, ja tu ispred sebe imam povrća, pa hajde da krenem. Prvo što ću uraditi je da u ovoj tavi stavim ulje. Ključit ću da se zagreje i ja ovdje imam dva manja struka prazi luka. Polovinu sam se seckala, dodat ću još polovinu. Imam jednu šargarepu i nju ću izrezati na kolutove. Ako je veća, možete prerezati na ovako polovinu. I nju ću staviti da se zajedno izdinsta sa prazi lukom. Dodat ću šargarepicu i pustit ću to da se zajedno dinsta. Nakon što se napola prodinstao prazni luk zajedno sa šargarepom, dodat ću jedan mali krompir izrezan na kockice i dodat ću jednu tikvicu koju ću isto izrezati. Evo ovako, tikvica na baš ne ovako sitnije komade, nego malo krupnije kockice. Pustit ću to samo par minuta. E sad ovako. Ko je pratio moj kanal, video je kako pripremam ovo povrće, znači paradajz, celi paradajz, papriku, nešto slično lovačkoj salati, ali nije, to je ovako, ja to spremim to za, baš tako, za đuveč. Izuzetno je fino i stvarno, ako neko nije ove godine pravio, trebalo bi da napravi naredne godine, jer je stvarno za tako nešto izuzetno lepo i prikladno. Za čas možete dodati, a ovako dodajte paradajz ili pire od paradajza, papriku, znači ko nije ovako nešto pravio, jer ja sam već to pravio na kraju sezone. Ima tu i belog luka, začina. Ako nemate, znači paradajz pire, dodajte papriku i paradajz. Sve ove sastojke poklopit ću i na tikve vatre pustiti da se lagano ukrčka, da se dinsta.
na polovini kuvanja, ako vidite da je povrće još čvrsto, kao što je i ovo, tikvice jesu već gotove, još malo, ali krompir, komadići krompira nisu, dodat ću jednu čašu vode. Dodat ću so tek sada. Dodat ću ovaj predivni mega začin. Ovako ovaj miks povrća. Iako ovdje imamo dosta povrća, ali nije na odmet. Umjesto nekih drugih koje nismo dodali. Dodat ću bibera, a vi možete dodati začine koje vi volite. Smanjit ću temperaturu i na tihoj vatri pustiti da sa ovom količinom vode se ukrčka. Znači više neću dodavati vode i dobit ćete jedan predivan paprikaš ili đuveč i stave, jedno jako brzo jelo, posno, a fantastičnog ukusa. Nakon jedno pola sata proverit ćemo ovako da je krompir kuvan, vidite da jeste. I našem paprikašu ili đuveču iz stave je došao kraj. Jedino što mogu, to je da dodam malo peršuna ili kasnije u samom tanjiru. Uz ovo možete da upotrebite, da stavite kao prilog pirinač ili možete neku testeninu, ali već ima tu krompira. Ja mislim da je savršeno za one koje poste, a i ovako oni koji ne vole meso. Mogu da isključim i da mi lepo sipamo naš predivan đuveč ili paprikaš. Vidite kako on predivno izgleda. Prepuno povrća. Nadam se da će vam se dopasti moj recept. A ako neko ne želi, neka uz ovo doda neko meso. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. A do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal. Jedno veliko ćao!